prema ostvarenjima. Fotokino klub Paraćin drugi je u Srbiji. Među njegovim članovima dvoje je u prvih pet fotografa u Srbiji. Sada su, povodom 40 godina postojanja i rada kluba, neke od njihovih najboljih fotografija na stotinak strana objavljene u monografiji. Monografija predstavlja krunu rada kluba u njegovoj hronološkoj postavci i istoriji zadnjih 40 godina. Hoću da kažem i ono što sam rekao na otvaranju, da je ovo nešto s čim mi možemo da izađemo na crtu negde i da kažemo s ponosom, evo, mi smo tu radili, ako vi možete bolje, vi, ajde, sad bi voljeli da ima neko bolje, pa onda, naravno, i to nas posle tera da mi nekih sledećih, ajde, mislim da neće trajati 45 godina, mada je problematika uglavnom vezana za financije, naravno i za rad samih autora. Iako su sve fotografije štampane u crno-beloj tehnici, svi autori, pa i oni čiji su radovi izvorno bili u koloru, zadovoljni su kvalitetom monografije. Biti u takvoj nekoj knjizi je zadovoljstvo, pogotovo sa ljudima koji su dominirali, bukvalno dominirali na sceni srpske fotografije godinama pre nego što sam ja uopšte uzeo fotoaparat u ruke. Naći se u istoj knjizi sa takvim ljudima je velika čast i zadovoljstvo, naravno. Sad ostaje na nama mlađima da tu tradiciju, da Fotoklub Paraćin bude jedan od najuspešnijih klubova u Srbiji, nastavimo i da učimo od starih. Ja prvi put prisustvujem ovakvom događaju i kao najmlađi član baš mi je drago što smo završili ovo konačno i super mi je i posećeno je, što mi je jako drago. Sam oduševljena. Drago mi je da smo konačno to završili i da smo uspeli u našim namerama i da je ovo jedna velika, jedna visoka lestvica za sve klubove u Srbiji. Svaka ovakva knjiga je jedan dokument koji ostaje, tako da za 10 godina kad dođu neki mladi ljudi, oni će vidjeti da je postojao neko i pre njih, koji se vrlo ozbiljno bavio time, koji je osvajao međunarodne nagrade, domaće nagrade, koje je štampao ovakvu knjigu. Tako da veoma sam srećan što sam u ovoj knjizi. Kao Jagodinac na privremenom radu u Kragujevcu, a član Fotokluba Paraćin. U fotomonografiji našle su se fotografije 30 autora, članova kluba, kao i njihove kratke biografije. Ovde nismo pravili neku veštačku selekciju, da smo stavili autore koji su na samim početcima i oni koji su možda malo zaboravili svoje početke. Tako da to je jedan širok dijapazon i fotografija koje možda u nekoj strogoj selekciji ne bi mogle da uđu u monografiju. Ali hteli smo da iskreno kažem, evo, to je u ovoj godini tako, to smo mi, to su ti autori. I to što se kaže, ono ko na vašaru nema laži, nema prevare, to je tako. Štampana u 1000 primeraka, ova monografija naći će se na policama onih koji su bili na promociji, ali gotovo svih drugih fotoklubova u Srbiji, u Fotosavezu Srbije, ali i na policama Narodne biblioteke Srbije. Paraćinci koji budu želeli da pogledaju fotografije koje su obeležile rad Fotokino kluba Paraćin u 40 godina dugoj tradiciji, ovu fotomonografiju moći će da pronađu u klubu, ali i u gradskoj biblioteci dr. Vičentije Rakić.